Mija, reci mi, kako izgleda jedan vaš radni dan ovde? Ustajemo u 7 i u 7.15 počinje jutarnji footing i traje do 15 do 8. Onda idemo na doručak od 8 do pola 9 i trening nam je od 10 do 12. Zatim imamo pauzu do 1 i u 1 je ručak. I sledeći trening nam je od 4 do 6 i od 6 nam je slobodno vreme, a večera je u 7. I posle večere imamo slobodno vreme. Imamo šetnju i... Aha, šetnju. Da. Jeste umorne uveče? Pa budem umorne, da. Spavanje, super. Da. U koliko sati u krevetu? U 10. Dobro. S kim si u sobi? Ja sam sa Nevenom. Aha. Dobro. Šta, Kristina, ti si rekla nećeš da pričaš. Može nešto malo? Može. Šta si videla ovde? Da li ste nešto posetili? Da, bili smo u manastiru Ravanica. I posle smo šetali kroz neki veliki park. Znači, to nije, nema mnogo da se vidi. Da, nema. Dobro. Baš Ivo, puno. Ivo, šta se od svega ovoga tebi najviše dopada? Ne, meni to. Meni najviše mi se svidao ambijent dok smo trenirali i smeštaj. Bila je priroda oko tog smeštaja i hrana je bila jako lepa, raznovrsna i bilo je dosta povrća i tako. A vidim da i voće ovde vam donosi. Da, posle svakog treninga dobijemo voće, da se malo osvežimo i eto tako. A kada idete na trčanje, to footing, je li to u prirodi, gde se to odvija? Pa da, obično trčimo jednom stazicom, nekih 200-300 metara i onda nazad, da, kroz šumu. I onda nazad i zatim radimo neke vežbe, sa malo tegovima. Se istežemo sa tegovima, razgibavamo se i tako. Dobro, hoće Teodora samo ja. Nešto. Teodora, s kim si ti u sobi? Ja sam u sobi sa Ana Marijom i... Jel ne pravi probleme Ana Marija? Pa za sada ne. Valim. Ima još vremena. Ima još vremena do kraja. Smešta je dopadno. Smešta je super, sve je lepo. Priroda nas okružuje. Svaki dan. Iskreno i to. Jesu tebi dopadno? Da. Jeste, super je. Pa super je hrana. I... Voda kako je. Sirčasta. I tako. A od ovih svih aktivnosti šta se tebi dopalo? Pa najviše mi se sviđa kad igramo pred trening košarku i uvijek se tu zabavimo. Jeste da se izmorimo, ali nema veze, zabavno. To će neko morati da mi pokaže da stavimo na onaj story Instagram. Tako je. Ima neki mali snimčić. Može. Super. Nevena, niko nam nije pričao o onom sauni, spa, šta ste sve ovdje, gdje ste? Da, prvo smo bili u slanoj sobi, jedno 15-20. Dobro, za 15-20 minuta, onda smo otišli u saunu i tu je temperatura bila na jedno 70-80. Stepeni, tu smo se baš skuvali, da, baš. E, onda smo otišli u džakuzi. Prvo pod hladom dušom. Džakuzi. To je šok, totalno. Da. Džakuzi. Džakuzi, pa... Idemo dalje. Džakuzi, pa mirisom tuš. Od limuna je mirisala tamo, da. E, onda smo prale kosu i sve to ostalo. Pa, jedno sat vremena sve. Malo više. I to sam čuo da će ti ići ponovno? Da. Pa, da, ako budemo imali priliku. Dobro. E, taman gotovo, ne moram ja. Kako ne? Zvoli. Ajde, ajde. Ti si sa Teodorom. Sa Teodorom. I pravi probleme. I pravi vam ovo. A vidiš, ona je bila fina. Dobro. Šta se tebi dopalo od svega ovdje? Spa. I hrana. Odakle? Hladan ili topa od tog spa? Hladan. A ishrana je ti se dopada? Da. Opa, svaki dan ostavi prazan tanjir. Puta dva. Ništa ne ostaje? Puta dva. Tri, puta tri. Za Kristinu. Kristina, pa Kristina je rekla. Aha, jer smo nešto još preskočili? Ne. Ne sve. Mije, ti si voditelj? Dobro. Ponovo. Ništa, hvala vam i uživajte još malo ovdje. Ja ću morati uskoro da idem, ali vi uživajte. Super. Hvala.